nadamo se budućnosti bez pandemija, možemo li da se nadamo u budućnosti bez onkoloških bolesti? Ili baš zbog pandemije i raznih drugih spoljašnjih faktora treba da budemo obazriviji? Dobro je znati. Zato čekamo gosta. Institut za onkologiju i radiologiju Srbije je specializowana ustanova koja više nego profesionalno pruža onkološku zdravstvenu zaštitu u stanovništvu jedan je od glavnih frontova na koji se bori za život Srbije. Profesor doktor Ivan Marković je onkološki hirurg i zaposlen je upravo u ovoj klinici. Idemo da ga upoznamo pre razgovora u studiju. Magistrirao je i doktorirao iz oblasti karcinoma štitaste žlezde na medicinskom fakultetu u Beogradu usavršavao se u inostranstvu. Profesionalno je posebno posvećen onkološkoj hirurgiji rak dojke, endokrinih tumora, melanoma i sarkoma. Učestvovao je u uvođenju i razvoju visoko specializovanih metoda mapiranja i hiruške biopsije nepalpabilnih lezija u dojkama, a kasnije i primenom radioaktivnog koloida, i mapiranje i biopsije stražarskih limfnih nodusa, rekonstrukciji povratnog laringealnog nerva. Izvodi najsloženije disekcije vrata i mediastinuma kod uznapredovalih karcinoma. Predsednik je kancerološke sekcije, potpredsednik udruženja onkoloških hirurga Srbije i zamenik šefa katedre za posdiplomsku nastavu iz onkologije. Aktivno doprinosi mnogobrojnim naučnim projektima i radu brojnih lekarskih udruženja u zemlji i inostranstvu. Autor je i koautor u 275 publikacija. Profesore, dobrodošli i da vas prvo u stvari pitam koliko se je onkologija promenila i koliko napreduje i da li će onda, znači, ono iz moje generalne najave biti možda i osnovano. Možemo li da se nadamo budućnosti bez onkoloških bolesti? Nisam ubeđen. Znači, maligne bolesti su nešto što, što će predstavlja, predstavlja i, kako da kažem, i našu prošlost i sadašnost i budućnost. Naš zadatak je da paralelno sa tim, ako možemo nauke pre svega da što brže ide u korak sa, sa, sa mutacijama koje dovode do, do poja maligne bolesti, Ali ono što je sigurno i što je neka projekcija da će maligne bolesti u narednim godinama ili u naredne decenije svako izbiti na, prvi, na prvo mesto po opterećenju, odnosno po učestalosti oboljevanja u, u da kažem opštoj svetskoj populaciji. Da li je to zbog toga što ćemo možda uspešno nekako sa svim drugim e, hroničnim nezaraznim bolestima, a sada vidimo i zaraznim, možda i izaći na kraj e, ili zbog toga što e, se očekuje sve veći broj pacijenata sa različitim tumorskim promenama? A, uh, u, u osnovi nastanka tumora, pre svega malignog tumora, jesu uh, mutacije unutar znači, genoma ili DNK organizma. Neke su delimično nasleđene, neke možda čak i u potpunosti, ali na sreću relativno redko. Ali to vam je kao i borba virusa da, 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 da preživi. Na, na sličan način se može tumačiti da se U, u, u procesu razvoja tumora različite mutacije dešavaju a, a, u, u samom organizmu i prema celoj populaciji. Tako da, a, pre, prevashodno mislim da je naš zadatak, a, znači zadatak nauke pre svega jeste u pronalaženju puteva mutacije, razvoja maligne ćelije, odnosno razvoja a, a, samog tumora i da u tom među prostoru u u u samoj u samoj organizaciji tumorske ćelije pronađu one delove na koje lekovima možemo da delujemo. Baveći se e, hirurgijom od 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 samog početka na Institutu za onkologiju nekako je u u tim prvim godinama e, hirurgija tumora dojke, karcinoma dojke bila bila e, dominantna. E, takođe zahvaljujući ogromnim naporima, entuzijazmu profesora Đodića, našeg i pre svega mog mentora, mogu da kažem i prijatelja, hirurgija štitaste žlezde i krcinova štitaste žlezde je, je bukvalno lansirana u orbitu sa iskustvima koje je dobio i donao iz, iz francuske, iz jedne ozbiljne hiruške škole i mi kao njegovi đaci etapno sa da kažem sa tim kaskadnim sistemom edukacije u hirurgiji apsolutno mislim da smo da smo tu vrstu hirurgije maksimalno svoj. Naravno tu je bio i melanom kože a, a recimo nekih 10 godina kasni jedan ozbiljan razvoj onkološke hirurgije i digestivnog trakta i ginekološke hirurgije. Mislim da je jedan mlad kolektiv ali e, pun dobre energije, e, dobrog znanja o onkološkoj hirurgiji, tako da sada u ovom trenutku e, i dalje je dojka dominantna lokalizacija, ali kažem tu je, tu je endokrini maligniteti, digestivni trakt, e, metastatska hirurgija, pre svega jetre, zatim grudna hirurgija, koja je e, prosto e, idejom naših ranijih šefova da se, da se na institutu za onkologiju započne sa grudnom hirurgijom i tom novom specializacijom. Mislim da sada ovaj, imamo jednu zaokružen, jedan, jedan dobar segment najčešćih onkoloških maligniteta koji se hiruški leče. Koliko je sama hirurgija se promenila? Je li to može da se promeni? A, Ili se neki, menjaju neki, neki tehnologije, osnovni, a principi ostaju? Pa, principi ostaju, ali a, apsolutno ono što je što je veliki pomak ne mogu da kažem samo od 93 kroz istoriju hirurgije ali i u poslednjih da kažem 20 godina je određivanje opsega opsega hirurgije znači ranije radikalitet u smislu uklanjanja celog organa pa čak i više susednih organa i limfnih čvorova bio osnov neke mehaničke teorije o širenju kancera od još od Viljama Stewarta Halsted, znači krajem 19. veka, da bi uz razvoj jedne moderne radioterapije, zatim, da kažem, sistemske medikalne terapije, ne, ne računajući samo na, na upotrebu citotoksičnih lekova, nego sve više, ono o čemu je, smo negde i dogovali se da, da, da pričamo, a to su ciljane terapije, imunološke terapije. Ciljane terapije od tipa monoklonskih antitela za određene podvrste karcinoma, su omogućile i ja sam stavio do znanja hiruzima da nekada ne treba biti ultraradikalan, jer podjednako sa mogućnošću da se hiruški kancer ukloni, treba vojiti računa i očuvanju kvaliteta života. A kvalitet života podrazumeva i manje hiruških komplikacija, da pacijenti nisu, da kažem, invalidi nakon vrlo ozbiljnih onkoloških operacija, na primer, očuvanje dojke ili rekonstrukcija dojke kod karcinoma dojke, mogućnost da se primenom hemioradioterapije kod niskih karcinoma rektuma omogući da pacijent ne ostane da živi posle operacije sa doživotnom stomom na, na trbušnom zidu, nego da se ta creva uspešno spoje i da može spontano da se prazni. I mnoge druge delove delovi hirurgije koji su uznačajno omogućili smanjenje invaliditeta, a i dalje očuvan onkološki pristup. S druge strane, endoskopske hirurgije uz pomoć videosistema u svim mogućim organima i delovima hirurgije su značajno smanjili i procenat komplikacija, olakšale hirurgiju, smanjili ostanak pacijenata u bolnici i tako dalje. Još uvek robotsku hirurgiju nemamo ali ovo, ja se nadam da će to biti negde standardna hirurgija u narednoj deceniji. A ono što ne bi trebalo da nam bude izazov nego rutina, to su neka osnovna pravila prevencije, pa da pogledamo vreme za rubriku. Dometi nauke u ovoj oblasti su veliki. Nekada je lečenje bilo samo hiruškim putem, danas imamo veliki broj odobrenih lekova za lečenje čak i nekih metastaza. Dobro je znati ovu ohrabrujuću vest, ali to ne isključuje preporuke o zdravom načinu života koji su isti i za onkološke pacijente i za opštu populaciju. Prvi korak zdravlja je ugašena cigareta. Iako se od malignih bolesti leči nepušači, procenat pušača je mnogo veći i njihov rizik da obole je 20 puta veći u odnosu na nepušače. Karcinomi pluća, ždrela, usne duplje i mokraćne bešike se dovode u direktnu vezu sa pušenjem. Ipak, glavni saveti za očuvanje zdravlja ili lečenje vezane su za ishranu. Poznata je Hipokratova misao da hrana treba da bude naš lek. Iz ugla statistike hroničnih nezaraznih bolesti izgleda da je hrana često i put u bolest. Na zvaničnom sajtu Instituta za onkologiju naglašeno je da se sa sigurnošću može reći, da u svakodnevnoj ishrani treba maksimalno smanjiti konzumaciju ili čak izbaciti masnoće životinjskog porekla i umesto njih konzumirati manje količine masnoća biljnog porekla. Smatraju da treba ograničiti i upotrebu crvenog mesa, naročito svinjskog. Preporučuje se piletina, riba i junetina puno voća, povrća, kao i žitarice. Preporučuje se svakodnevni brži hod od pola sata i najmanje 60 minuta intenzivnog vežbanja u toku jedne nedelje. Po svim studijama i svetlim primerima pojedinih država, aktivan stav prema zdravlju uz preporučene preventivne preglede vodi uspehu. ako bismo uspeli da e, obuhvatom, znači da pozivanjem na skrining odgovarajuće populacije ljudi za rašte lokalizacije, za dojku je to mamografija i dalje zlatni standard, papa Nikolao test kod, kod mladih žena već od prvog seksualnog kontakta svake godine i test na okultno krvaranje u stolici koji nema baš, e, da kažem, tu, tu pouzanost, ono se senzitivnost otkrivanja kancera, onako kako bismo mi želi, ali je problem prosto da se, da se ne može svakom rizičnom pacijentu raditi konoskopiju, odnosno ne svim muškarcima i žena posle 50. godine života. Ali kada bi obuhvate, odnosno odaziv na taj screening bio preko 70%, to je trenutak od koga možemo očekivati da u narednih 5 ili 10 godina smanjimo smrtnost upravo od ovih karcinoma, čak i do 30%. To je pokazano u u zemljama koje se bave skriningom na jedan sveobuhvatan način. To je ozbiljan zadatak, veliki posao, tu nema ne možemo nikoga prozvati da je odgovorni ili manje odgovoran. Prosto na svim frontovima je potrebno sprovoditi sekundarnu prevenciju. Tada ćemo kancer otkriti i kada je nevidljiv ili kada je minimalan i tada možemo da govorimo o izlečenju. Prosto preko 35% i dalje pacijentkinja sa karcinomom dojke se javljaju kada su ispostavi se nakon diagnostike i limfni čvorovi zahvaćeni. Znači, kada su zahvaćeni regionalni limfni čvorovi, visok je rizik da u organizmu možda postoje metastaze koje mi ne možemo u tom trenutku da detektujemo. I to je trenutak od koga, bez obzira na sve moguće lekove, na dobru hirurgiju, na dobru radioterapiju i, i, i sve lekove koje potrebimo, Mi znamo da će u trećem stadijom bolesti pacijenti imati lošiju prognozu nego da smo ih uhvatili u prvom, odnosno u stadijumu kada se bolest sigurno nije proširila. I to je, to je suština zašto smo, nažalost, recimo po, po, po za dojke, sada prva evropska zemlja po, po smrtnosti, a s druge strane 12. od 40. evropskih zemalja po učestalosti. To je ono na šta ne možemo da utičemo. A da li možemo da utičemo i da sprečimo porast broja karcinoma, štitaste, žlezde i melanoma? Jesu li oni u porastu? Uh, jesu. Uh, karcinom štitaste žlezde uh, nije tako čest. Mogu da kažem i melanom kože. Ali kada govorimo o ta dva maligniteta, karcinom štitaste žlezde ima daleko bolju prognozu i gotovo da u svim fazama, ranim fazama možemo govoriti o zlečenju. Melanom, s druge strane, predstavlja najmaligniji maligni tumor u, u, u ljudskoj populaciji i kada, negde ako mogu plastično da objasnim, da kada je melanom, znači taj mladež ili pigmentna promena deblja od jednog milimetra, već tada ne možemo da budemo sigurni u, u, u da će takav pacijent imati odličnu prognoznost da možemo da omogućimo izlečenje. Što se tiče prevencije, štitasta žlezda je jedan, da kažem, idealan poligon za analizu svih mogućih i genetskih promjena i mutacijonih promjena i očigledno M što obavlja je jednu važnu funkciju, a to je očuvanje metabolizma celog organizma, vrlo je podložan spoljnim uticajem. Znači, jedan od najznačajnijih faktora za pojavu diferentovnih karcinoma štitaste žlezde, znači govorimo o papilanim, folikularnim, jeste ionizujuće zračenje koje je dali incidentalno kroz nuklearne akcidente koji su se desili ili zbog nekakvog zračenja u mladosti kod tih osoba. Slično je sa melanom, međutim, melanom za, malenom, za melanom je najveći faktor rizika koji je potvrđen i apsolutno utvrđen, to je uve zračenje i A i B spektra. To znači i sunčevo zračenje, znači i, i, i uve zračenje koje, koje, se, koje proizvode solarima prema tome osobe podložne tome su apsolutno izložene riziku od ultravioletnog zračenja kada govorimo o melanomu. A da li, kada govorimo o karcinomima štitaste žlezde, mi u stvari i danas još uvek plaćamo danak Černobila? Pa, Černobil je najpoznatiji nuklearni akcident koji se desio aprila, mislim, 1986. godine. Naravno, potiskivan. Imam utisak i kroz razgovor u poslednjih decenija i sa nekim kolegama, imam čak nekoliko kolega koji su bili na absolvenskoj ekskurziji, medicinari u Kijevu u to vreme, da je informacija o tome da se akcident desio, nekako ih je zaobilazio, ali su vidjeli da se nešto, nešto ozbiljno dešava. Kada pogledamo a, a, i kroz vreme i kroz daljinsku distancu, mi smo na svega 1600 km vazdušne linije. Prema tome, porast učestalosti diferentalnih karcinoma štitaste žlezde u celom svetu je u porastu. To su ti najčešće papilarni. Utrostručio se u posljednjih dve decenije, ali svakako je pokazano da, da i taj incident iako je prošlo više od 30 godina ljude ili mlade ljude koji su tad bili predškolci i tako dalje da postoji porast učestalosti tih diferentovanih karcinoma. Ja ne znam, nemam podatak, moraću da priznam o akcidentu u Fukušimi. Deluje opet drastično daleko, ali svi nuklearni akcidenti, pogotovo kada su kada su ovaj visokog intenziteta daju neke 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 reperkusije. Ovo, u konkretno Černobi najviše analiziran kroz, kroz pojavu karcinoma štitaste žlezde, posebno kod dece, što god su bili bliži samom izvoru, izvoru te, te nuklearne energije. Znači, štitna žlezda i koža najviše reaguju na faktore spoljašnje sredine da li ima još nešto u principu apsolutno bi se, apsolutno bi se složio ovo su ovo su već dokazi koji koji postoje oni se sad samo prati vremenski period nažalost ionizujuće zračenje je nešto što mi dobijamo što naš organizam upija i ne može se tako lako eliminisati Znači, i, e, naravno, diagnostičke procedure posljednjih decenija su, su svele tu količinu jednostavnog zračenja koje e, potencijalno može i da nam šteti, čak i rengenski snimak i skener i on zrači. Sve to upija štitostvo. Argon, a, upija ceo organizam, ali e, za štitostvo žlezdu je pokazano da je ionizujuće zračenje e, apsolutni faktor, fa, ozbiljan faktor rizika za, za, za pojavu karcinoma. Sad, ne svaka ali kada pokažemo da se utrostručio broj karcinoma štitaste žlezde u poslednjih 30 godina, onda se to naj, najčešće vezuje za akcident u Černobilu, bar, bar u zemljama Evrope. A ionizujući odnosno ultravioletno zračenje za, za melanom je apsolutno dokazano i o tome uopšte se više ne raspravlja. Da onda pogledamo kratku rubriku kako su u stvari štitna žlezda i koža mesto štita postali meta. Tkivo štitaste žlezde je ekstremno prokrljeno i ima sposobnost da upija radioaktivni jod. Tako da svi koji su bili izloženi zračenju Černobilske katastrofe i danas su pod rizikom da obole od karcinoma štitaste žlezde. Koža ima vrlo složenu zaštitnu funkciju, ali štiteći organizam posle meta, pre svega ultravioletnog zračenja. I štita sa žlezda je štit, ali nije neprobojan. Štiti nas u granicama koje određuje genetika, opšte stanje organizma i spoljašnji faktori. Kao žlezda sa endokrinim lučanjima hormona utiče na metabolizam svih ostalih tkiva štitastoj žlezi je u suštini neophodan jod i to pre svega iz hrane. U nuklearnom incidentu u Černobilju bilo je radioaktivnog joda i brojnih onkogenih jedinjenja koji su od štitaste žlezde napravili metu. U naočnim krugovima nikad se ne govori o isključivim uzrocima karcinoma, već o faktorima rizika i uvek ih je više. Imajući u vidu statistiku, čak i samo inicijativni preventivni pregledi štitne žlezde i kože su vrlo poželjni. Koliko vam je COVID ipak posao učinio teži? E, na Institutu za onkologiju i radiologiju Srbije smo već drugog dana po, po saznanju ili po, po objavi epidemije COVID-a praktično započeli da po, ne mogu ga kažem po naredbi, ali u, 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 da, da se bavimo kompletnim lečenjem i diagnostikom pacijenata sa malignim bolestima. Što se same hirurgije tiče, mi smo u 2020. i 2021. uradili više operacija nego 2019. Znači, govorimo o broju od oko 7.500 operacija. A ono što smo u, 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 u COVID-u saznali i omogućili da značajno pomerimo hirurgiju na takozvanu jednodnevnu hirurgiju gde smo sa klike 300 došli na 1500 pacijenata koje operišemo sada. Pacijenti se dobro zbrinu, anestezijološki probude i idu kući. Potpuno bezvedni. Prosto smo bili prinuđeni i se to pokazalo kao jedan dobar i prevencija zaražavanja unutar bolnice, smanjeni broj komplikacija, smanjeni broj operativnih dana Ali jednostavno ja moram da naglasim da Institut za onkologiju i radiologiju Srbije koji je sazidan 1939. godine i sa obimom posaka obavljena jednostavno zahteva prosto novu zgradu jer onkologija nije samo na Institutu za onkologiju. Znači mnoge klinike i klinike kliničkog centra onkologija je praktično 70% našeg poslovanja i, i prve hiruške i grudne hirurgije i, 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 kliničkog centra. Znači, jednostavno je potreban novi, novi prostor da bi se primena novih i tehnoloških razvoja i tehnika i, i primena terapija omogućila da svaki pacijent to dobije u jednom razumnom vremenu. Znači, vreme i primjena kroz dnevne bolnice hemioterapije zahteva konkretno u ovom trenutku, mislim, 200 stolice ili fotelja na nivou Beograda i šire okoline za primenu dnevne hemioterapije, odnosno primenu lekova čak iz ove, ove grupe a, a, inovativnih, što je sad kažemo u poslednje vreme popularno, ali zaista mislim da pokušamo da ozbiljno pratimo trend i uključivanje što ranije tih novih lekova u lečenje naših pacijenta. Nismo se pomakli, znači prostorno ništa više. Ono što jedna zgrada iz 39. godine koja je već načeta bombardovanjima je 41. i 44. preskočena ovo 99. Bogu hvala, ali ovaj, tada su, kad sam ja došao, bile tri sale, sad su nešto četiri, pet, ali prosto kapaciteti i standardi koje standardnih kvaliteta koje moramo da pratimo u u u lečenju naših pacijenata će vrlo brzo doći na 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 analizu a mi pored ogromnog truda svih nas koji se bavimo i dijagnostikom i lečenjem pacijenata prosto više prostora prostora nemamo ja se iskreno nadam da ćete Uh, prostor imati, a da ćete ja pacijenata da imati što manje. I, i postoje što Ako kaže, neke, neke, moguće. neke optimističke ovaj, informacije vezano sa tim i ja se, ja se tome iskreno nadam. Uh, imate li neku pozitivnu, hrabrujuću poruku posle ovako ozbiljne, u stvari, priče? Ipak, znači, vi imate uh, znanje i moć da uh, ove bolesti uspešno lečite. Dajte i pacijentima uh, neke konkretne savete, dajte im moć kako da probaju da ne budu vaši pacijenti. Uh... Bez obzira što je, već sam naveo, taj sistem organizovanog skrininga za ove tri lokalizacije u, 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 u zamahu i u zamajcu, kako bih rekao, potrebno je, čini mi se, mnogo vremena koje neki pacijenti i nemaju. Prema tome, ako razmišljate o svom zdravlju, bez obzira na koji način dođete u poziciju da uradite mamografiju posle 45. godine, Nađite način. Ultrazvuk kao sredstvo, možda da kažem i idealno u otkrivanju čvorova u štitastoj žlezdi i dalja diagnostika da vidimo. Čvorovima puno, ali koji je taj koji je za operaciju sumnjen na malignitet odradit ćemo mi. Ali javite se lekaru, radite neke sistematske preglede jednom u dve godine ultrazvuk štitaste žlezde, abdomena. Taj test na okultno krvarnje u stolici nije preskup, možete kupiti. To je tračica koja se posle, da kažem, obavljene velike nužde a, a, detektuje da li postoji okultno krvarnje u stolici. A, samo pregled dojki jesu, a, a, da kažem, stvar koja se savetuje, ali nije apsolutna. Znači ja savetujem praktično svakoj ženi mladoj posle 25. godine da jednogodišnje uradi ultrazvuk dojki ginekološke preglede, imam utisak da je to već negde dovedeno na nivo zavidni dovoljne edukacije žena, ali nažalost još uvek držimo jedno, jedno da kažem, vodeće mesto u uznapredom karcinomu grlića materice, što u zemljama gde se sprovodi screening, apsolutno oni takav karcinom i nemaju. Znači, radi se o in situ formama i zato motivišem i žene i muškarce da prosto razmisle i da urade nešto, nešto za sebe. Jer sistem organizovanog skrininga će sporo doputovati do, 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 do ciljne populacije. Hvala vam mnogo na odvojenom vremenu. Gledali ste još jednu emisiju iz serijala Dobro je, dobro je znati. Možete nas potražiti i na zvaničnom YouTube kanalu obrazovno-naučnog programa RTS-a. Dobro je, dobro je znati. A mi se vidimo uskoro sa novom temom koju je dobro znati.